danas je Pink televizija verovatno najgledanija televizija u svojoj istoriji. To ćemo sutra vidjeti, naravno, kad dobijemo Nielsenove zvanične podatke. I posle kažu, digitalizacija je super. Pa umesto da maše nekim papirima na kojima se ništa ne vidi, on pokazuje mobilni na kojem se ništa ne vidi. Pa još u živom programu. Otko znaš šta možda se desi ako si u živom programu, ko će da te... DJ Jax. Pa nije ovo njegovo baš nešto. Ajmo mi bolje ono naše.